čamac beli. Da, da. Ne, gore, znaš, bile si, pa nema niko nuša.
evo desno, tu u slalom. Ajde uđi u vodu, šta se misli, uđi pičko, snimam te. Ne boj se, vataš za noći ti po tonu. Opa, dobra akcija. Evo, vi pukovi kad je počelo da uđe. Ne, vati se za drvoči. Če ih izvrne, samo priđi i hvati. Ajde, upali, Miško. Drži ovo dugo. Stavi mi, bati, drži ovo dugo. Nije drugo nego da si ne namokrim nogi. Ej, bre! Ej, meni jedno mosta, ček duze ovo. Ebe, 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 gulite ga. Šibe, šibe!
Će dile da prebaci ljubičasti pa će taj da pustimo, a ljubičasti će nas opet ne napraviti. No, ajde prebaci. Ajde, pušti ga. Ali odmah ga vate. Pusti. Ajde bre. Ajde. Baca i laso. Poznan sam po vatanju. Thank you.
moraju staneš u čance, bente. Thank you.
bavimo nama, ne možemo ići iz vode. Da. Moramo ovo. Ajmo ovo. Mi moramo uđemo kod ovog gospodina. Znači mora pređemo ovamo. I gledu bile i dobro da se njegu izvodimo. Ajde, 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 go, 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 go. Ajde. Iskriste, dakle, odakle ti ispolili smo iz dvorišta od ovog čoveka. Ulivamo se iz dvorišta od Zora na cilje. Evo, ovo je. Pamet nema ništa lako. Pazi onda šta ti pričam.